Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Hristos Voskrese! Savine verige. Kada su preneli ćivot Svetog Save u manastir Mileševo, narod je dolazio sa sviju strana da celiva ćivot i dariva ga. Kogod je to činio, pošla mu je svaka sreća i napredak u svemu i svačemu. Tako dođe jedan siromašak u manastiru, pa ne imajući čime darivati ćivot, skine sa sebe svoje dronjave haljine i zamota u njih jedne čađave verige koje je poneo iz svoje kolibe, pa to priloži na ćivot Svetog Save. Kad posle njega dođu u manastir bogataši, banovi i kneževi, začudiše se kada vide siromaškog dar. Jedan od njih srdito reče da razmotaju te dronjke i vide šta je u njima. Kad videše šta je, odmah narede da se i dronjci i verige izbace pred manastir. Čim su to učinili, a ćivot svetiteljev zatreperi i sveće se po crkvi sve potrnu. Seti se narod šta je, pa brže bolje unesu one dronjke i u njima verige i metnu ih na staro mesto. Pošto se svrši služba, narod krenu iz crkve. Ali, gle čuda, niko ne može da izađe. Najposle progovori nešto iz kubeta. Niko neće izaći dok se ne celivaju i ne daruju verige Svetoga Save. Narod poleti ćivotu i moleći se Bogu i Svetome Savi pobožno pristupi, celiva verige i dariva ih. Čim su to učinili, mogli su izaći iz crkve. To se rašču svuda i od tada ostane da se svetkuju verige Svetoga Save.